Dame i gospodo, dobroveče i dobrodošli u još jedne odgovore Niške televizije. Naši večerašnji gosti Darko Bulatović, Srpska napredna stranka i Miodrag Radović, Demokratska stranka. Gospodo, dobroveče i dobrodošli u studio Niške televizije i na Nišku televiziju. Dobroveče, bolje vas našli. Ajmo, gospodine Bulatoviću, od vas, od onog što je najaktuelnije, ali verovatno i ne najbitnije za ovu zemlju. Parada ponosa se ne održa ni ove godine. Pa, očigledno da za to postoje razlozi. Oni koji su doneli odluku da to tako bude, sigurno su se vodili najvišim interesima. Pre svega bezbednosti, onda bezbednosti građana, pa i neke druge elemente koje su sigurno uzimali u obzir. Duboko sam ubeđen da je jedna živa glava, zdrava, mnogo bitnija nego mnogo toga što se dešava, što se radi, o čemu se priča, jer imali bi i obrnut slučaj. Možda bi u večerašnju emisiju počeli da je bila održana parada, pa da se, ne daj Bože, nešto desilo, da je stradao slučajni prolaznik, da je neko dete u parku stradalo, da je... Onda bi počeli pitanjem, a zašto nam je to trebalo? Prema tome, moj utisak, moj zaključak, poznavajući naš narod, jeste da ipak trebamo da imamo poverenja u ljude kojima smo dali poverenje da nas vode. Dobro, to je većina, to nije sporno. I duboko sam ubeđen da je postojao razlog, svi ti razlozi ne mogu biti dostupni širokom auditorijumu, to je isto tako prirodno, ali ako imamo poverenje u ovo rukovodstvo, u vladu, u Aleksandra Vučića, za mnoge druge stvari, onda isto tako treba da imamo poverenje i da je ova odluka bila na mestu. Ali jednostavno, neka pitanja se nameću sama po sebi. Da li je ova vlada na neki način ustuknula pred nekima koji su rekli ne, ne, ne radite to? Mislim da nije, da je ova vlada imala mnogo teških ispita i odluka. Ovo je po meni, i imaće ih. Po meni ovo nije bilo od prvorazrednog značaja, pa čak i kad je u pitanju bezbednosti, imali smo mi u zadnjih godinu dana mnogo bezbednosnih rizika, višeg nivoa i angažovanja policije nego što bi bilo ovo. Ali mislim da je odluka vlade sigurno na mestu, mislim da je u interesu i jedne, da kažem, i druge strane, i mislim da kad dođe vreme za sve, mislim da će i to biti rešeno drugačiji način. Gospodin Radović. Pa mislim da ova odluka da se ne održi Pride, u stvari samo posljedica činjenja, odnosno nečinjenja u prethodnom periodu. Nema ozbiljnije manifestacije za koju se oni koji su odgovorni, između ostalog za bezbednost, dobro ne pripreme. Tako da možda se izvuče zaključak da nije postojala dovoljna spremnost, neću da kažem hrabrost, da se sve to kanališe na odgovarajući način, ne toliko zbog Prajda, koliko zbog poštovanja ljudskih prava. Što jeste vrhunsko pravilo, ako ćemo da pričamo o pravilu. Na kraju krajeva i predsednik države. Ljudska prava su ljudska prava, ali rizici su rizici. Naravno da su rizici rizici i o rizicima se razmišlja ranije i o tim rizicima će trebati da se razmišlja i u narednom periodu. Na kraju krajeva predsednik Srbije imao kritičan stav kad je u pitanju priprema za održavanje nečega što je trebalo da bude Pride, ako već to tako i nazivamo. Možda su druge teme odvukle pažnju, oni koji su trebali to da pripreme na adekvatan način i da pripremaju teren, kako se to obično kaže, duži niz, neću da kažem godina, ali recimo duži niz meseci. Tako da ovo samo predstavlja jedan logičan sled događanja, spremnosti ili nespremnosti, činjenja, odnosno nečinjenja. Kako bi gledate iz opozicije na celu ovu situaciju? Da li je vlada u ovom trenutku postupala pravilno prema građanima, zaštitila njihovu sigurnost ili je ustuknula ispred nečega? Samo ću se vratiti na ovo što sam malo pre rekao, da se te stvari pripremaju na mnogo ozbiljniji način i jedan duži vremenski period. Tako da je ovo sada logičan sled jednog takvog nečinjenja i oni su doneli racionalnu odluku sa aspekta nečinjenja u prethodnom periodu. Jer verovatno da bi došlo do nekog ekscesa, ali se postavlja pitanje zašto to nije pripremljeno ranije i na odgovarajući način. Znači u ovom trenutku to jeste verovatno bio rizik i treba verovati onima koji su imali uvid
u bezbednostnu situaciju na osnovu dojava ili na osnovu uvida na terenu, kako je stanje, ali ponavljam da je sve to trebalo pripremiti ranije. Na kraju krajeva, ako i predsednik države to tako misli, mislim da trebamo svi da se složimo. Ajmo da čujemo šta kaže gospodin Bulatović. Da li je ovo posljedica nečinjenja ove vlade? Da nije kolega Radović pomenuo predsednika države, pa sad je to bitno za Demokratsku stranku šta je rekao predsednik države, a do juče ga nisu poštovali, onda bih mu verovao. Ovako mu ne verujem. Verujem da je ovo politički odgovor. Nisam duboko siguran da je iskren u tome, jer u onom delu verujem da je iskren kad kaže da su to državni organi procenili. Mogli ste vi i da planirate, mogli ste vi i da predvidite mnogo toga, ali u zadnjem trenutku nešto se pojavi što bi ukazivalo na to da je onda bolje da se to ne održi. Pa ajmo da razgovaramo i ovako, da li je to prioritet prioriteta u ovom trenutku, pa da to mora po svaku cenu da se održi. Naravno, ljudska prava, maksimalno poštovanje. Koliko je ovo bezbedonosna, a koliko politička odluka, gospodine Bulatović? Ja verujem rukovodstvu, državnom rukovodstvu, da je ovo bila bezbedonosna. Ako bih drugačije razmišljao, onda se pitam, pa šta bi ja tu tražio? U tom lancu rukovodjenja, da kažem, i organizovanja, ako bih ja sumnjao, sada ja ne sumnjam, ja verujem da je ovo bila bezbedonosna pre svega odluka i procena i da su se pojavili neki faktori, pa sami broj onih mitinga ili manjih protesta svih organizacija zakazanih i da u ovom trenutku se mi bavimo tim pitanjima, a posebno bi bilo strašno da se bavimo posledicama u trenucima kad treba da se bavimo životnim problemima građana, radnim mestima, evropskim putem, Kosovom, izborima na Kosovu, onda mislim da je... Dotaći ćemo se i toga. Pre nego što damo reč gospodinu Radoviću, šta vi mislite, gospodinu Bulatoviću, zbog čega se toliko pričalo u poslednje vreme o toj paradi ponosa? Kao da je to sine qua non celog našeg bivstvovanja. Zašto se pričalo? Ne znam zašto se... To je bila top tema. Ne znam zašto se pričalo. Znam da svakog dana na vestima ima ko je koga ubio, ko se otrovao, ko je ukrao, sve najgore, najcrnje. To su udarne vesti. I ne mislim da je ovo nešto bezazlenije, nešto što je u drugom planu. Znači, hoćete da kažete da mediji kreiraju crnu sliku o Srbiji? Pa neću da kažem da kreiraju crnu sliku o Srbiji. Govorimo o informacijama koje se pojavljaju. To su činjenice. Ja isto tako mogu da kažem da mi imamo malo prilika i slučajeva da je bilo da su elektronski mediji, štampani mediji ili ne znam šta, da čujemo nešto ljudsko, nešto vredno, nešto hrabro, nešto što je budućnost. A ja mislim da toga ima. I toga ima puno. I u našem društvu toliko ima čestitih, poštenih ljudi, dobrih primjera koji ne mogu da nađu mesto udarno, posebno, nikad neće naći. Ali očigledno da je i to, ja sad hoću da ne prenesem svu krivicu na medije, očigledno da mediji rade nešto što smatraju da će neko pročitati, da će neko odslušati. Opet kažem, očigledno da je nama kao narodu svojstvenije da čujemo neku kratku informaciju ko je, gde je koga ubio, likvidirao, skočio ili ne znam što, nego da čujemo kako ćemo zaposliti, kako ćemo rešiti neki životni problem, negde kanalizaciju, o ekonomiji, da ne pričamo. Vratit ćemo se na to, sigurno. Ali gospodin Radović dosta dugo čeka na reč. Da li je ovo bila bezbedonosna ili politička odluka? To verovatno i jedno i drugo. I verovatno da je i sa aspekta politike iskorišćena ova tema koja jeste bila... Zašto si toliko dugo pričao o Prajdu? Da li je to neko kaže u pežurativnom smislu? Ja se zaista izvinjavam, a ako se neko nađe uvređenim, zamajavanje naroda. Mislim da je u jednom trenutku, evo, pogotovo pred kraj, iskorišćena je ova tema za političko pozicioniranje i na neki način povlađivanje biračkom telu. I to se moglo prepoznati u izjavama. Ali na kraju krajeva i to je politika. Znači i ta tema je politika i treba je posmatrati iz ugla politike i iz ugla ovoga što je bezbednostna procena. I dalje sam mišljenja da će rizika biti i naredne godine
i to se znalo prošle godine i da je trebalo samo stvar pripremati na vreme, a smatram da je predsednik države, predsednik i svih građana i svih stranaka do trenutka dok nije postao predsednik države, on je bio politički protivnik, onog trenutka kad je postao predsednik države, on je postao predsednik svih građana. Iz tog ugla ga poštuju svi građani i članovi Demokratske stranke i članovi Srpske napredne stranke. Mislim da on pripada državnom vrhu kao što pripadaju i predstavnici vlade od premijera preko vicepremijera i ostali koji se nalaze u vrhu vlasti. Gospodine Bulatoviću, kako vi gledate, mnogo se priča o tom Prajdu. Ja ću još to jedno pitanje da postavim i neću više. Da vam se htio da kažem, evo primer zašto se priča. Da, ali kako gledate na pripadnike te LGBT populacije? Koliko su oni, to niko nije pitao, koliko su oni sebični? Koliko oni gledaju? Oni su pre svega, ja mislim, Srbi. Pa onda pripadnici te populacije. Zašto u ovom trenutku kad je Srbije najteže, oni organizuju to što organizuju i to u vreme kad se obično ne organizuje, jer kažu da se obično organizuje na leto? Ja zaista ne znam. To znam. Ja zaista ne znam, ali hajde, ja sam negde ranije, pre više godina i imao možda drugačije razmišljenje nego što danas imam. Duboko sam ubeđen da svi trebamo da imamo ista prava. Nakon svega toga što se dešavalo, mislim da svi trebamo da imamo ista prava, ali u istom trenutku treba da imamo i iste obaveze. To nije sporno. Ako bilo koja populacija, bilo koja grupa ima potrebu za izražavanjem bilo čega što je u skladu sa pozitivnim propisima... Ali, gospodine Bulatoviću, ako neko kaže nemojte ljudi danas, ko Boga vas molim, zašto onda oni kažu nećemo danas? Molili smo mi i onaj demokratski zapadni svet, nemojte kao Boga vas molim, nemojte na Uskrs, pa je bilo i na Uskrs bombardovanja, pa je bilo svega. Ali ovo su naši ljudi, Srbi, samo drugačije orijentacije seksualne. Mislim da su pre svega to građani, mislim da su građani, nisu samo Srbi, ali u svakom slučaju to su pitanja kojima ćemo se baviti sigurno narednih godina i možda i decenija, nešto što je svojstveno zapadnoj kulturi ili nekim drugim kulturama, očigledno dobija uporište i u našoj kulturi i u našem društvu i to je ta neprestana borba, ta društvena previranja, mislim, potrebe da se ukaže, skrene pažnja na sebe, na nešto što je vas interes. To je jednostavno nešto što i na kraju krajeva svojstveno čoveku. Imate i druge načine kako ljudi žele da skrenu pažnju na nešto za što misle da su u pravu, nešto što je njihova potreba. Imate isto tako i potrebu kad čovek gubi radno mesto da iskaže tu, da kažem, na sebe tako što će osjeći prst, gladovati, štrajkovati. Svi imaju pravo na svoje želje, volje i ostalo. Da su to i ljudske potrebe, možda i ljudski problemi, ali sve ono što je u skladu sa tim našim zakonima mi moramo poštovati. Da li je ova odluka vlade donela više štete ili koristi? I za vladu i za nas? Ili smo mi jedni? To prosto čovjek ne može da proceni. Očigledno da su neki rukovodili jednim interesima. Naravno da ovo ima konsekvence i da će imati konsekvence, ne zbog onoga što se zove Evropska unija ili dobijanje datuma. Naravno da je datum mnogo vezaniji za ono što se dešava na Kosovu i što će se desiti kasnije na Kosovu, ali ovo jeste kao tema univerzalno pitanje i to je univerzalna tema od koje mi ne možemo da pobegnemo. Može to biti jedne godine, može biti dve godine, ali to je pitanje sa kojim će morati ova država da se suoči. Poštovanje ljudskih prava je univerzalno pitanje. Mediji su tu da informišu i disciplinovanje medija po nekim temama je nešto što nije karakteristika demokratskih društava. I oni su tu da informišu i za neke teme koje smatramo da nisu korektne i mi iz Demokratske stranke, ali su tu da informišu na kraju krajeva vi kao kuća, elektronski mediji, postavljate pitanje i to jeste ono što interesuje građane. I građani će naravno proceniti i najbolji sud
o tome da li je neki potez ispravan ili ne će se desiti onda kada građani imaju... Ne pitamo mi, nego pitaju građani preko nas. Tako je, jer vi ste tu i zbog građana, na kraju krajeva i oni koji se nalaze na javnim funkcijama su tu da proceni da povuku potez koji će biti u interesu većine ili u interesu države. I tako da što se tiče politike i ljudi koji se bave politikom, ocena ovoga što se desilo pre neki dan ili što će se dešavati naredne godine, ne samo po ovoj temi, nego i po drugoj temi, građani će moći da procene i ocene kada dođe njihovo vreme, to su izbori. Da li je to dobra odluka? Da, ne. Pošteno. Da ste vi odlučili? Znači, kao što rekoh, po treći put, kao što rekoh, takve stvari sa ozbiljnim indicijama da će biti tenzije se pripremaju dosta dugo. Ako ne uradite svoj posao pripreme kako valja, onda donosite naravno ispravnu odluku koja je posljedica onog nepripremanja. Ovo je politički odgovor par excellence. Ja se divim. Ovo što se događa u Beogradu sad, da li je u uvodu nešto šire? Smena gradonačelnika, da li je to u uvodu u nešto što se zove prevremeni izbori? Po vama. Pa prvo će očigledno biti prevremeni izbori za lokalnu skupštinu, odnosno Beogradsku. Ali je to uvod u nešto šire? Pa to može biti uvod u nešto šire ako se uzme u obzir koliki je značaj pre svega jedan od razloga Beograda i tih izbora u Beogradu. Da li bi se jedno tako velikim izborim i tom organizacijom velikom vezano za te izbore mogli da se pokriju i republički izbori? Pa da kažem, skoro o jednom trošku se urade, da kažem, i ti izbori i reše neka, da kažem, možda pitanja koja ovako lebde u vazduhu, koja su očigledna i očigledna je jedna i nesrazmera kada je u pitanju i ovaj kapacitet sadašnji i koalicion i svih stranaka, tako da u svakom slučaju... Vi između redova rekao ste da su Srbi potrebni izbori. Pa možete vi to da tumačite kako god hoćete. Ja smatram da odluku o republičkim izborima svakako donosi, opet kažem, najviše državno rukovodstvo, stranke, predlozi, mnogo toga i mnogo... Dobro, znamo mehanizme raspisivanja izbora. Ne samo mehanizam, sad nije u pitanju mehanizam ono što sam hteo da kažem, nego mnogo ljudi će biti uključeno. Mi smo se i sada rukovodili državnim interesom, imali smo mogućnost da sad s proleća takođe je bilo indicija da se eventualno raspišu izbori, pa je onda odlučeno da se ipak ne ide na izbore, da je državni nacionalni interes, da ipak se završi ova godina u duhu tih nekih ekonomskih reformi, drugih reformi i svih sfera društvenog života i da se to može prevazići jednom rekonstrukcijom koja bi možda imala manje posledice nego što bi bili izbori koji bi nam oduzeli mnogo vremena. Tako da verujem, ako to bude na dnevnom redu u januaru, ako se tome bude odlučivalo, verujem da će i tada procena najviših, da kažem, i državnih organa i ljudi iz moje stranke, iz rukovodstva stranke, biti takva da će se rukovoditi pre svega interesima države i ono što bude u tom trenutku i interes države, a ne samo interes stranke, da će se takva odluka... Ajde vidimo šta kaže gospodin Radović. Da li je ovo što se događa u Beogradu u uvodu u neku širu priču po vama? Naravno. Naravno, tu moram da budem vrlo otvoren. Pripremanje terena kroz disciplinovanje koalicijonih partnera, rekonstrukcija vlade i onoga što je vrlo važno i za državu, naravno i za one koji su na vlasti u ovom trenutku i koji osjećaju da imaju veliku podršku da se reše pitanje Kosova u ovoj prvoj fazi, odnosno ovoga što će biti novembra meseca na Kosovu, onda pregovori i dogovori u Briselu početkom godine i za toga uz kišobran koji se zovu republički izbori i parlamentarni izbori imat ćemo, pretpostavljamo, vrlo je verovatno i izbore u Beogradu, s obzirom da je Beograd glavni grad, moćan grad, u odnosu na čitavu Srbiju i da se naravno umeđu vremenu još pripremi teren za Vojvodu. To je vrlo jasno svima koji i ovako ovlaš prate politiku, vide šta se dešava. Da li su razlozi politički? Da, vrlo, na kraju kraja to jeste politika. Da li će iz toga uslediti nešto što bi trebalo po nekoj logici stvari rekonstrukcije vlade da da, a to je oporavak ekonomije, privrede i tako dalje, vrlo teško, zato što je i vreme kratko, onaj
mogu slobodno reći, marketinški nivo vezan za rekonstrukciju. Ali kome će odgovarati ti izbori o kojima vi pričate da će biti relativno skoro? Pa možemo da procenimo da će oni koji imaju najveće... Sve procenuju govore da je Srpska napredna stranka ubedljivo najjača. Pa naravno da onda i njima odgovaraju ti izbori u tom trenutku. Da li će to biti u interesu i zbog građana i zbog oporavka ekonomije i privrede, vidjet ćete da će tada politika da preovlada. Da li je to uvod, to se često, ja ne bih da prepričavam ono što se priča po Beogradu o diktaturi i tako dalje. Recimo da ostaje o njima te termine, ali da se uvodi neka vrsta... Kako govorimo o diktaturi kada je to produkt izbora? Postavlja se pitanje da li je sve bilo usmereno od trenutka izbora prošle godine ka tome da se dese izbori, da li je tako funkcionisala i vlada i država ili je bila namera da se nešto drugačije i ozbiljnije uradi na nivou države, pa možemo čak i malo pre toga da se vratimo kako je koncipirana vlada i da li je jedna od stranaka u koaliciji, jedan koalicioni partner u startu bio osuđen na nešto što se zove izbacivanje ili kroz neku rekonstrukciju. To mislim da je takođe svima koji imalo prate politiku jasno. Znači, davanje neke vrste legitimiteta, a onda nakon toga idemo disciplinovanje, disciplinovanje ne prolazi, onda idemo sa rekonstrukcijom, onda se disciplinovanje nastavlja i to će verovatno kulminirati nečim što se zovu izbori na proleće, da li će to biti januar, februar, mart, april. Ono su verovatno, najverovatnije da će biti raspisati. Gospodine Radoviću, do sad smo pričali o visokoj politici, a posle reklama ćemo da se spustimo u naš grad. Tako je. A to je mnogo više nego ova visoka politika. Ajmo, ljudi, reklama. Stambeno-poslovni kompleks Mozaik. Na najboljoj lokaciji u gradu prodaju se brzo useljivi stanovi različite strukture i kvadrature od 35 do 130 metara kvadratnih, građeni od najkvalitetnijih materijala. Na savršenoj lokaciji za život, za sve koji traže moderno stanovanje, savremeni dom i porodično okruženje, stambeno-poslovni kompleks Mozaik nudi stanove po ceni od 900 evra plus PDV od pouzdanog investitora. Uverite se sami, pozovite, dođite i izaberite vaš novi stan. Mozaik, vaša nova adresa. Intermedika Dr. Lović, Evropski centar za hipertenziju. Interna medicina, kardiologija, reumatologija, ultrazvučna kolor Doppler dijagnostika, test opterećenja, Holter EKG. Jedinstveno u Južnoj Srbiji, utvrđivanje uzroka povišenog krvnog pritiska i praćenje terapije. Jovana Ristića 20/2, telefon 062 21 77 00. NS sorte strnih žita su visoko prinosne, kvalitetne i prilagodljive. Simonida, NS 40S, Rapsodija, Zvezdana, Pobeda, Renesansa, Nonius, Novosadski P2P, Odisej. NS sorte obezbeđuju maksimalnu dobit. Uz 75 godina iskustva i znanja imamo rešenje za sve uslove proizvodnje. NS semena za sva vremena. Poliklinika Varnava na novoj adresi. Ulica Zelengorska 27A, Niš. Pored interne medicine, hirurgije i psihijatrije imamo posebnu ponudu. Oktobar, mesec pedijatrije. Promocije zdravlja naših najmlađih. 30% popusta u oktobru na zakazane preglede našeg pedijatra. Pozovite i zakažite svoj termin na naše nove telefone 018 4520 360 i 4520 361. Na mom univerzitetu student je u centru pažnje. Moj univerzitet pruža najsavremenije studijski program. Moj univerzitet nudi studiranje preko interneta. Diploma mog univerziteta mi je omogućila uspešnu karijeru. Univerzitet Metropolitan. Student u centru pažnje.
U prelepom ambijentu Niške banje, u ulici Srpskih junaka BB, nalazi se novo otvorena D&D vila koja nudi raznovrsne moderno opremljene sobe i apartmane za izdavanje, na kraći i duži period. Najbolja reklama su zadovoljni gosti. Budite jedan od njih. Dobrodošli. Telefon za rezervacije 455 9090. Dame i gospode, emisija Odgovori, studio Niške televizije, gosti Darko Bulatović iz Srpske napredne stranke i Miodrag Radović iz Demokratske stranke. Vraćamo se na njegovo veličanstvo Niš. Sutra je Skupština grada Niš. Šta će da se dogodi? Šta očekujete? Dogodit će se ono što je na dnevnom redu. Veliki je broj tačaka dnevnog reda. Što je rekla skupštinska većina, drugim rečima. Naravno. Postignuti su sporazumi oko svih tačaka dnevnog reda, tako da mislim da će to proteći onako kako su i pripremili. Činjenica da nisam deo gradskih struktura, ali sam upoznat otprilike sa onim što će se dešavati. Mislim ne upoznat, nego vrlo upoznat koliko ja znam. Vrlo upoznat i mislim da će to proteći. Kako po vama funkcioniše gradska skupština? Da li vidite tu neku vrstu opstrukcije od strane opozicije ili je to ja malo drugačije? Ja lično mislim da ako ima opoziciju, onda je ima malo. Ali mislim da, to je neki moj lični utisak, da ne samo skupština, nego i politički odnosi u gradu su nazad 4 godine jako poremećeni i mislim da bih mogao reći slobodno i da nisu zdravi. Naravno, mislim da je to nešto što je nasleđeno iz prethodnog perioda, pa čak i ona vertikala koje se sada gospodin Radović... Kad kažete nasleđeno, na koga upravo, mislite? Upravo, ja iznosim privat, rekao sam vam, lični stav. Dobro, pa ja vas lično pa i pitam. Pa čak i ona vertikala s kojom je gospodin Radović nezadovoljan, a koja se odnosi na Beograd. Jer upravo njihov izum je bio da ono stanje koje imamo na Republici mora da se preslika na lokalu. Pa je sada tolika reakcija zašto Beograd, pa jednostavno prirodno je ako taj stav i dalje sledimo. To bi bila prirodna reakcija. Ja nikad nisam bio za taj stav, jednostavno, ukoliko je to stav, lično nikada nisam, i nemam problem da to kažem. Ukoliko je to stav moje stranke, ja ću ga podržati ako pripadam toj stranci, a nemam problem da i kažem i lični stav. I tada sam se bunio protiv toga da sve mora biti po vertikali. Ja mislim sve mora biti po volji građana. Sećam se nekih prošlih vremena kad sam kao član Srpske radikalne stranke i kad smo dobijali dosta veliku, jaku, najveću podršku, pa čak i na lokalu. A sećam sam se tada diskriminisanim upravo zbog tog stava da se udruže nekoliko manjina i naprave većinu, a ne oni koji su dobili većinsku podršku naroda. Tako da mi sada na neki način ubiramo plodove takvog razmišljenja, da ne kažem i rada. Ali u svakom slučaju... Ali gospodine Bulatoviću, politika... koalicija je bila tripartitna tad i sad. 2/3 te koalicije i sad u vlasti. Ja sam tada, koliko se sećam... Znači, ja prosto rečeno, zbog Demokratske stranke sve ovo. Ne, ja nemam problem da vam kažem koja su moja razmišljenja. Naravno, zbog toga sam i u toj stranci gde mogu da imam slobodno svoje razmišljenje, a politiku stranke i odluke koje stranka donosi svakako ću poštovati, jer one čim su odluke, onda su većinske. Ako pripadate toj većini, onda morate prihvatiti i drugačije neko razmišljenje. Tako da i tada sam govorio te koalicije, te podele, su nešto što nije svojstveno. Ja se nadam da ćemo nakon sledećih izbora imati manje mogućnosti za te koalicije i da koalicije, odnosno ta podela plena, ne sme da bude ničija privatna prćija. I da ja ne znam kao član... A da li je do sada bila nečija privatna prćija podela plena? Ja sam duboko ubeđen da te koalicije, kako ih mi pravimo i kako se prave kod nas u zadnjih 10 godina, da kažem, da to po mom dubokom sudu jeste tako. Znači, ja sam i tada privatna govorio... Privatna stvar podela plena. Kad kažem privatna stvar, onda kažem stvar te stranke. Da, to koalicijonog partnera. Ja sam duboko ubeđen da ako smo mi koalicija, da mi moramo isto da dišemo. Isto da se radujemo, da dobijamo zahvalnost za rezultate, a isto tako ako jedan koalicijoni partner, bilo da sam to ja, bilo da ste to vi ili gospodin Radović,
ako ima, da kažem, poraz na nekom polju, onda je to poraz svih nas, sve trojice. Ali, gospodine Bulatović, da... ovde se radi o postizbornim koalicijama. Radi se o matematici. Znači, druga stvar su predizborne koalicije, pa mi počnemo zajedno da dišemo. Predizborne koalicije... Ali ovde se radi o postizbornim koalicijama gde mi počinjemo zajedno da dišemo da bi dobili vlast. A nisam siguran da je to tako. Svakako koalicija postoji. Održiv je minimum koji imamo. To je očigledno da postoji sporazum oko, i dogovor oko svih nekih krupnih pitanja. Ali ja sam jednostavno izneo da kao čovjek nisam zadovoljan da to baš to tako treba da funkcioniše. I to je moje mišljenje, ali u svakom slučaju stojim iza svakog lošeg poteza koalicijonog partnera i spreman sam da trpim kritike i da odgovaram za razliku od nekih prošlih vremena ili nekih, da kažem, političara sa kojima sam imao sučeljavanje stavova. Eto, nije naša stranka uradila, to je uradila ona, pa neka oni odgovaraju. Ajmo da čujemo šta će gospodin Radović da kaže. Prošla i sadašnja vremena, funkcionisanje Skupštine, podela plena. Pa, samo činjenica da je, što se tiče vlasti, kako na republičkom, tako i na lokalnom nivou, samo jedan koalicijni partner promenjen, to znači da su oni koji sada predstavljaju nosioce vlasti u stvari prihvatili taj model. Ja se bojim da je to u neusavršenom uređenju funkcionisanja nekog društva, to je demokratski model, jedino moguće. Da građani svoje mišljenje, viđenje i stav iskažu na glasanju i da je to nešto što bi trebalo da bude i da važi za jedan vremenski period. I da je to, tačno je bio neki trenutak, a da iza toga, kroz te postizborne koalicije, kako vi dobro kažete i dobro primećete, stvar kalkulacije. Da li neko želi da prihvati koalicijenog partnera ili ne. Ako ga prihvati, onda, i to se slaže sa gospodinom Bulatovićem, onda treba da pokriva i one probleme koje nanosi jedan od tih koalicijonih partnera ili oba koalicijone partnera. Ono što se dešava na Republici, u gradu Nišu, onako u tragovima, je, to se zove prvo pokušaj disciplinovanja, a onda iza toga pod firmom rekonstrukcije, smanjivanje tog koalicijonog kapaciteta i promjena na republičkom nivou i što u ovom trenutku u Nišu se ne može prepoznati. Da li je to neka politika ili možda opet neka postkoalicijona nagodba, to će pre svega moći nosioci odgovornosti vlasti i Srpske napredne stranke da odgovore. Gledateljski televizije vas gledaju večeras, a siguran sam da će da vas gledaju i sutra za skupštinskom govornicom. O čemu ćete sutra da pričate? O temama koje se nalaze i mojim omiljenim temama, to su tačke dnevnog reda vezano za lokalnu samoupravu i za grad, od planova regulacije preko izmeni programa uređivanja i održavanja, onda to su naravno aktuelna tema kao što su izbori direktora i bojim se da nije tih kadrovskih promjena da bi Skupština grada imala malo šta i malo o čemu da raspravlja. Znači da grad dobro funkcioniše? Bojim se da to nije tako, nego grad funkcioniše, odnosno teme za Skupštinu grada dolaze iz gradske kuće i moraju da prođu određenu proceduru, to su preduzeća, odnosno uprave, u zavisnosti od problematike, da preko gradskog veća onda stignu na sednicu Skupštine grada. Ono što je ustaljeno, nažalost, kao praksa, ponovit će se i sutra, a to je objedinjavanje tema, objedinjavanje tačaka dnevnog reda, tako da u suštini od onih 35-6, ja ne znam koliko i 40 tačaka, da li se to radi zbog efikasnosti, brzine ili čega? Pa, da li je u pitanju efikasnost ili želja da se što pre pređe preko nekih tačaka koje mogu da budu interesantne za opoziciju, to je druga stvar i drugo pitanje, ali smatram da ipak nije u nekom demokratskom duhu i to ne pričam samo zato što smo sada demokratska stranka što je u opoziciji, nego je to važilo i ranije. Ono što možemo da primetimo kako ranije, tako i sada, da su predlagači, odnosno oni koji obrazlažu tačke dnevnog reda, načelnici uprava, da ne možemo više da vidimo one koji suštinski nose odgovornost za funkcionisanje jednog dela sistema grada, mislimo na preduzeća, pa do toga da se sada, odnosno sutra će doći do promjene na mestima direktora, čelnim mestima preduzeća i ustanova, ali nećemo imati priliku da čujemo šta je za godinu dana urađeno, kao u ostalom i kada je funkcionisanje grada, što mislim da nije dobro. Gospodin Bulatoviću, da li mislite da to nije dobro? I pitam vas kao čoveka koji je u politici i koji zna mnogo toga više nego ja. A kako ste vi zadovoljni radom javnih preduzeća u Nišu?
Ili je to pitanje preširoko postavljeno s moje strane? Ne, nije preširoko, nego jednostavno ja lično smatram da to je moglo mnogo bolje. Mislim da ova rešenja su sada pokušaj da se nešto u tom smislu i učinimo. Nisam siguran da ćemo uspeti ukoliko sve budemo politizovani. Duboko sam ubeđen da politika koju vodi Aleksandar Vučić, ideje koje nosi sa sobom, pa i ta rekonstrukcija vlade koja je mnogo kritikovana. Pomenuli ste, izvinite, prekidam vas, ali pomenuli ste rekonstrukciju vlade na republičkom nivou. Upravo sam te da kažem. Da li treba da se rekonstruiše i ova naša gradska vlada, po vama? Pa u svakom slučaju, ako je podložna ona gore rekonstrukciji, ne bi ništa bilo sporno da se rekonstruiše i popravi i dotera i podigne na viši nivo i organizacija i ove uprave. I tu nema ništa sporno. Ali suština mog odgovora je bila u tome da pokušaj da ne politizujemo sve, da ne kažemo da su najbolji kadrovi u strankama, da tu sede najmudrije glave, najpametniji, najobrazovaniji, je bio pokušaj Aleksandra Vučića da to učini u vladi dovođenjem ljudi, ne samo, pa da, i u vladi, kako kroz savjetnička mesta, tako kroz ministarska mesta, tako kroz mesta državnih sekretara, je upravo pokušaj da se na neki način i utre put kako bi to mi trebali u budućnosti da radimo. Ali od Beograda do Niša je 240 km, kada će to da stigne do nas? Pa lako će stići, bitno je da se utemelji politika, lako će to stići, to će stići preko noći, to nije sporno. Nego kažem upravo da, kad mi postavljate pitanje da li sam zadovoljan, onda kažem koliko sam zadovoljan i kažem šta bi možda trebalo da se uradi da se sve to podigne na viši nivo. Svestan činjenice da ogroman broj kvalitetnih ljudi, obrazovanih, stručnih, su van stranaka, a i te kako bi mogli da nađu svoje mesto na čelu javnih preduzeća. To ste rekli, van stranaka, ali zapošljavaju se malo teže nego oni što su unutar stranaka. Da se složiti sa mnom? Hoću, složit ću se sa vama, iako u okviru svojih nadležnosti i obaveza čini napore i mnogo svedoka ima. Uvek ima časnih izuzetaka, da se razume. Da se učini sve, da se na neki način ravnopravno sagledaju i oni koji su unutar stranaka i oni koji su van stranaka, jer i ti ljudi trebaju da budu nečija briga, a ne samo oni koji su članovi stranaka. I to se radilo, evo od kad se ja bavim politikom, to se radilo. To su oni radili, to rade sada ovi, to će možda raditi neki sutra posle nas. Ja jednostavno izražavam svoj lični sud, isto tako verujem da i u okviru stranaka postoje kvalitetni ljudi kojima treba pomoći. I ti članovi stranaka su nosioci neke ideje za koju ja duboko verujem sada da je pobedila, verujem da je ispravna ideja pobedila i ideja koja će doneti dobro Srbiji. Mislim da opet i sa te strane treba gledati stvari kad dođe i do nekog stranačkog, da kažem uslovno, zapošljavanja, iako ga ne podržavam, iako javno kažem da svi građani su jednaki i da i onim ljudima koji nisu, a takvih je mnogo, i o njima treba da se brine i oni trebaju da se zapošljavaju i puna podrška. Sa vama se slaže verovatno većina gledalaca, ali vidimo šta kaže gospodin Radović na svetu. Pa mislim da je ovde na sceni jedna politika kišobrana i nešto što je neispunjavanje izbornih obećanja. Kad kažete kišobrana, hoćete malo plastičnije to da... Pa i ovde večera smo mogli da čujemo da je otprilike svaka druga, treća reč Vučić, pa onda Vučić to radi, pa evo politika Vučić i tako dalje. A što da nije, gospodine Radoviću? I imamo neke konkretne lokalne teme, pa sam mislio da možemo da razgovaramo, zato što sutra imamo sednicu Skupštine grada, da razgovaramo o vrlo konkretnim lokalnim temama. Gde je jedna od tih tema, naravno najinteresantija, ali ne smatram i najvažnija, i kadrovska rešenja, promjena na mestima direktora, gde negde će doći do promjena, negde ne, ali u svakom slučaju, nakon godinu dana direktorovanja po ustanovama i preduzećima, nećemo imati prilike da čujemo ono što se zove izveštaj o radu. I na osnovu čega, ukoliko nije bilo referisanja izveštaja o radu, na osnovu čega je došlo do promjena, odnosno nije došlo do promjena. Odnosno, šta će se desiti ukoliko imamo, ne izglasa skupštinska većina neku promenu, recimo, na primjer, ne desi se neka promena, onaj kandidat jedan jedini koji je
prošao trijažu, pretpostavljam, ne stranačku, a znamo svi da su članovi komisije koji su ispitivali kandidate za direktore bili iz stranaka i nisu profesionalci u svom poslu, sa izuzetkom lokalne samouprave, znajući pojedine članove komisije da je pitanje iz lokalne samouprave jesu bila kvalitetna, da se nijednog trenutka neko nije možda zapitao da li su ti ljudi radili dobro ili nisu radili dobro, zbog čega se neko menja. Recimo, to može da bude vrlo interesantno pitanje i ovde jeste sada spomenuto da ima toliko ljudi koji nisu u strankama, jesu kvalitetni, pa da, ali zašto onda nisu promenjeni, zašto ti ljudi nisu došli na čelo preduzeća, ustanova ili uprava, nego je stvar obrnuta. I postavlja se naravno i to pitanje zašto nisu konkurisali, zašto negdje imamo samo jednog kandidata, a negdje imamo dva, tri, do duše negdje je bilo po 15 i 20. Znači, može se postaviti i staviti znak pitanja da li ovo daje neku vrstu legitimiteta za sve ono što je obećavano u predizbornim kampanjama, a ono što je olakšavajuća okolnost za one koji su nosioci vlasti u ovom periodu, da to praktično nema sa čim da se uporedi, zato što još nismo čuli koja su obećanja ove vlasti, nismo čuli ekspoze i ne znamo šta je ispunjeno, šta nije ispunjeno, što opet smatram da nije demokratski i ne predstavlja tekovinu demokratije. U svakom slučaju, bilo je prilike i sada da se pređe, kako je to ranije pričano, s riječi na dijela, to se nije desilo, ali dobro, sutra će se desiti to što će se desiti, bit će naravno kritike opozicije, opozicije tu da kritikuje kao jednu vrstu korektiva, ali oni koji su se... Opozicije tu da sarađuje, valjda, ne samo da kritikuje. Naravno, i mi smo to i pokazali kao Demokratska stranka kada smo više puta glasali i jednoglasno su donošene odluke u Skupštini grada. Znači da imamo i tu vrstu kapaciteta kao opozicija da možemo i da kažemo nešto što, da ukažemo na nešto što nije dobro, ali za ono što smatramo da je dobro, da glasamo i to smatramo da je, za razliku od nekih ranih perioda, kvalitativan pomak. Smatram i dalje da način organizovanja tačaka dnevnog reda predstavlja nešto što u suštini ne da guši demokratiju, nego daje jednu... Ste vi radili drugačije kad ste bili na vlasti? Naravno. Naravno, zašto? Pa zar mislite da su tačke dnevnog... Građani su presudili... Naravno, i to nije sporno. I to nije sporno. I nećete me naterati da zaplaćam večeras za Demokratskom strankom. Uglavnom, vi zaplakujete kao stranka, zato što vas niko ne razume sada u trenucima napora i naprezanja da se dostignu neki vrhunski demokratski potencijali. Naravno da mi ne zaplakujemo, to rade drugi. Ne, ja sam rekao, nećete me vašom diskusijom naterati da zaplačem nad Demokratskom strankom koja je svih ovih godina od 2000. do danas tako idealna bila, donela prosperitet ovom narodu, rešila sve probleme kako na republičkom, tako i na lokalnom nivou, a sad ovih godinu dana vladavine Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića je za vas toliko zabrinjavajuće da vi ne možete da spavate. Ne brinite se vi za Demokratsku stranku. Ja se i ne brinem. Naravno. Gospodine Bulatoviću, pri kraju smo emisije, ali moram nešto da vas pitam. Vi ste predsednik opštine koja pokriva najveću teritoriju, koliko ja znam. Tako? Crveni krst. U prošloj emisiji, u masi neslaganja, gospodin Dejan Rajčić i profesor doktor Nebojša Ranđelović su se složili u jednom samo. Ili, između ostalog, u jednom. Da su opštine generator krize u Nišu. Kažu da su preglomazne, da ima mnogo ljudi, da su leglo partokratije, da su spore, trome i da ne odgovaraju potrebama stanovništva. Da li je to po vama tačno? Vi ste operativac na terenu, vi najbolje znate. Kad dokoni ljudi pričaju, onda možete mnogo toga da čujete. I vi možete, evo, svaki dan u 8 sati emisiju, to će biti različitih mišljenja, stavova, pa jednostavno da ne poverujete šta sve čovek može da kaže, da bi odgovorio na pitanje. A šta je suština postojanja gradskih opština? Ja ću vam reći svoj lični sud, vi možete poverovati u to. Građani mogu poverovati, ne moraju poverovati. Ukoliko gradske opštine izvršavaju svoje obaveze, one su jako potrebne našem gradu. Ukoliko gradske opštine ne izvršavaju svoje obveze ili nemaju ovlašćenja, one nisu potrebne. Onda su one višak, onda su one trošak. Ja lično smatram da svaki građanin opštine Crveni krst svako jutro od 7:30 može doći kod mene. Nisam siguran da može doći do gradonačelnika, jer nisu samo građani Crvenog krsta
oni koji imaju problem, nego i građani Palilule, i Niške Banje, i Panteleja, i Medijane, a to je nešto što ne omogućava jednostavno funkcionalnost gradske uprave ukoliko oni budu u toj meri opterećeni i pritisnuti životnim, svakodnevnim, komunalnim, životnim i ne znam kojim drugim pitanjima i problema. Duboko sam ubeđen da gradske opštine, ukoliko se učine funkcionalnim, korisnim, partnerskim, saradničkim gradskoj upravi i gradskoj vlasti, one će biti na korist, pre svega što će rasteretiti tu gradsku upravu, koja je u toj hijerarhiji viši organ. A opština Crveni Krst je baš takva, tako? Ne kažem opština Crveni Krst, uopšte govorim o opštinama. I onda pružiti priliku u hijerarhijskoj više organizaciji da može da se bavi i drugim problemima i drugim pitanjima i da na lakši način možemo jednostavno ispuniti obavezu koju smo dobili od građana. Imati i više prostora, više mogućnosti da izvršimo obaveze i zadatke. Ja to s praktične strane gledam, ako bi svi predstavnici opština, svi građani otišli kod jednog većnika, pitanje da li bi mu dozvolili da u okviru svojih obaveza koje ima većnik, recimo, ili načelnik uprave ili direktor nekog javnog preduzeća, može obavljati redovne obaveze. Može na ispravan način donositi sud i odluku o prioritetima. Rešavati probleme. Ukoliko se to na neki način trijažira kroz opštine, koje su tu na lice mesta, koje su na izvoru problema i informacija, ukoliko to ljudski i pošteno se odradi, pa odatle potekne predlog, od 10 potekne onaj za koji se smatra da je prioritetan, onda ta ima šansu i da bude rešen. Gospodine Bulatović, iznosim lični sud. Naše vreme ne ističe, ali vreme za ovu emisiju ističe. Moramo da čujemo i gospodina Radovića šta misli o ovome, a onda ćemo... Poslednje pitanje... Inače, gradske opštine u Nišu... Najlepše za gospodina Bulatovića, radnički. Da, to je interesantno, možda je ovako, najpozitivnije pitanje. Što se tiče gradskih opština, one jesu bile zamišljene da budu onako kako su koncipirane, nije se daleko odmaklo od onoga koje su njihove ingerencije, jedan proces decentralizacije. I one su trebale da se razvijaju, ali zajedno sa gradom i zajedno sa Republikom. Tu se, nažalost, stalo. Naravno, mislim na onaj period posle 2003. odnosno 2004. To je jedan koncept koji mislim da jeste budućnost i perspektiva čitave države. Znači, decentralizacija, regionalizacija i tako dalje. Ono što sad imamo neku vrstu, neću da kažem licemerija, da neke stranke koje se zalažu za decentralizaciju u suštini traže centralizaciju grada. Pa sad ćemo mi da se decentralizujemo u odnosu na Republiku, ali ćemo da se centralizujemo na nivou Niša. To znači ne biva, kako se kaže. Čak i legalisti koji su ranije imali čitavu vertikalu od gradske opštine do premijerskog, predsedničkog mesta nisu to pokretali i ja tu takođe iznosim svoj lični stav koji može da se kaže da predstavlja beogradizaciju ili može da se kaže da predstavlja centralizaciju. Gradske opštine će opravdati svoje postojanje onog trenutka kada se na osnovu zakona o lokalnoj samoupravi, zakona o teritorijalnoj organizaciji saglase svi politički akteri od mesne zajednice do Republike. Ali to je nešto što ćemo sigurno morati da uradimo čak i ako ne želimo, ukoliko želimo da uđemo u Evropsku uniju, da taj koncept decentralizacije počnemo da primenjujemo i da između ostalog i gradske opštine budu dostupne opštine građana. Dolazimo na temu koja mene najviše interesuje u principu, ali nažalost vrlo malo vremena je ostalo, kratko je vreme. Gospodine Bulatoviću, šta vi mislite, da li treba doneti, pitam vas sad kao predsednika fudbalskog kluba Radnički, da li treba doneti novi zakon o sportu, da li fudbalske klubove treba privatizovati i da li u ovoj zemlji sve treba privatizovati ili treba nešto da ostane i što se zove javni servis? Da li treba doneti zakon o sportu? Naravno treba. Da li treba klubove privatizovati? Treba stvoriti mogućnost da se oni privatizuju. Ne mora sve biti privatizovano u ovoj zemlji. Smatram da najskuplji klubovi Zvezda i Partizan trebaju da budu privatizovani, da je to u interesu srpskog fudbala, da je to u interesu podizanja kvaliteta fudbala, da je to u interesu i drugih sredina u Srbiji, ne samo Beogradu, u kojem danas imamo 6 klubova prvoligaških, da bi to bio interes i naše kluba, i naše sredine, i juga Srbije. Evo kako to vidim. Imate slučaj da ukoliko Zvezda i Partizan budu privatizovani, to će kupiti neki bogati ljudi,
koji će napraviti prve timove ili ekipe koje će se takmičiti na evropskom nivou. Tu neće biti više prostora ni za njihove škole, ni za njihove baze koje mi sada imamo, a koje su popunjene decom sa juga Srbije, koja odlaze za ne znam koliko 10-20 hiljada, napuštaju ovaj grad, odlaze gore, odatle se prodaju. Mislim da je to protivno, pre svega, interesu fudbala. Duboko sam ubeđen da će tada podići se i kvalitet prve lige, da će doći do promjena u Fudbalskom savezu, da neće biti ove priče koju imamo kad uđe privatni kapital, a taj ne očekujem da bude mali, i da neki, da kaže, pojedinci ili moćnici u Fudbalskom savezu koji tvrde i koji kažu da je sve u redu u Fudbalskom savezu, samo u celoj državi nije ništa. Imate kriminal u celoj državi, u svim sferama društva imate probleme, samo je u Fudbalskom savezu sve u redu, tamo funkcioniše, tamo nema nameštanja, tamo je sve čisto, ispravno. I još jedna rečenica ili dve, mi smo pokušali zajedno svi, ja sam razgovarao i sa predstavnicima Demokratske stranke i sa predstavnicima oni koji su vlast, da pokušamo zajedno da napravimo novi radnički, nove odnose, da napravimo nešto što će biti interes celog grada, celog juga Srbije, da vratimo fudbal, da vratimo sport, da vratimo imidž, da vratimo taj brend tamo gde mu je mesto i gde pripada, i onda vi imate slučaj da sve to što se dobro stvara u zadnjih pola godine, da kažem, ne biva podržano od strane tog saveza. Ne biva, nemojte me prekidati sad, Zoran, imamo vremena. Ne bi vas prekidao. A ne možemo vremena sada radi jedne minute da ono što je suštinski naš problem. Za minut se ništa ne događa. To ne biva podržano zato što ima neko gore ili animozitet prema nekom pojedincu, ili ima neki interes nekog beogradskog kluba ili ne znam čega, i ne biva podržano, nego treba da bude uništeno. Treba to da vratimo, da zatremo, da ne stane. Nećemo dozvoliti, učinit ćemo sve da vratimo radnički tamo gde mu je mesto. Neće nam biti lako, teško je, meni je jako teško. Imam podršku mnogih ljudi, sa svima sam razgovarao i sa bivšim gradonačelnikom. Ajmo da čujemo gospodina Radovića, mislim, pa da završimo emisiju. Mislim da kroz tu prizmu i kroz tu sliku radničkog leži odgovor na sva naša pitanja, i odnos prema Beogradu, znači, i odnos prema Republike. Radnički je pitanje svih sutra pitanja. Sutra je u 20 časova jako, u 18 časova. U 18 sati. Jako vratit ćemo se. Daću vam još jednom reč. I vi, gospodin Radović. Daću vam još jednom reč. Šta vi mislite o ovom? Proces privatizacije kad je u pitanju fudbala. Da li sve treba privatizovati? To je prva stvar. Ili da li treba privatizovati fudbalske klubove? Sve što je brzo, to je i kuso. I naravno da će se i u sportu, odnosno u fudbalu, primena zakona o sportu, odnosno ono što je najinteresantnije, veliki klubovi, misli se naravno Zvezdu i Partizan, biti deo jedne akcije vezane za privatizaciju. Da bi neko imao interesa da uloži... Samo da znate, ovo je pitanje navijača Radničkog. Da bi neko imao želju da uloži u nešto, on treba da prepozna da je to nešto kvalitet. I Radnički je na putu da bude prepoznatljiv kao kvalitet, i onda će doći do nečega što se zove tržišna utakmica između onih modela privatizacije, odnosno učešća lokalne samouprave u nečemu što je brend, odnosno interesovanje. Ono samo što sam očekivao u stvari da će gospodin Bulatović sada da kaže, jer se nije desilo da, pogotovo u sportu, se stvari ne dešavaju preko noći. I uspeh Radničkog se nije desio preko noći. Radnički je tu trajao i dugo godina je bio u problemu, i svako je dao neki svoj doprinos. Neku u plusu, neku u minusu, a mislim da se tu neke stvari kad je u pitanju Radnički dešavaju u pozitivi jedan duži niz godina. Neću da spomenem infrastrukturu, naravno da i ovo sada gde se radničke igre, gde sa zadovoljstvom idemo to da posmatramo, jeste rezultat rada nekih pre. Nije planeta počela da se okreće od ovog trenutka ili od pre 6 meseci. Ona, boga mi, se dugo okreće i Radnički dugo, dugo postoji sa željom i nadom da će se ona razvijati, da bude još bolji i kvalitetniji. Ali imate i nazadne snage i napredne snage. Naravno, i da to što je vezano za Radnički u Nišu, mislim da nema nazadnih snaga. Nema tog u Nišu ko ne voli Radnički. Svi želimo da on bude najbolji klub na planeti. Sutra 18 sati protiv Vojvodine, je li tako? Tako je. Rezultat? Ajmo da vidimo. Mi idemo da pobedimo. Naravno, i napravljena je takva ekipa i takav kolektiv, slobodno bih mogao reći,
da ne postoji nijedno, bilo da je gostovanje, bilo da je ovde na Čajiru, da je išta osim toga, naravno... Znači pobjeda pa makar i 4-0. Mnogo toga zavisi da bi vi pobedili, ali u svakom slučaju ova ekipa uvek će reći idemo na osvajanje 3 boda, bilo da je to ovde ili ne znam gde u Beogradu. Gospodine Radović, ako se završi skupština, ćete da budete na stadionu? Želja, volja... A rezultat? Pa, bez obzira na to što ima dosta povređenih igrača, želja i volja će presuditi sutra koliko god je to borba za drugo mesto, treće mesto, nešto što jeste interesantno. Radnički jeste u poletu, ima neki elan sada i to treba iskoristiti pred punim stadionom. Znači, ja se pridružujem tome da sutra treba otići, pa makar skratili skupštinu. Naravno, ako ne dozvolite. Egda se svuda borimo za drugo mesto. Gospodo, hvala vam najlepše na gostovanju. Hvala vam. Hvala vam još jednom. Dame i gospodo, gledali ste još jedna odgovore Niške televizije. Hvala vam na pažnji i zdravi bili.